Ja sam Sanja i danas ću vam ispričati jednu običnu priču o neobičnoj ideji koja se zove slatkovac. I pokušat ću da odgovorim na pitanje ima li slatkogorak ukus. Pre 7 godina sam bila apsolventkinja arheologije, živela u Beogradu i upravo ulazila u onaj životni period kada je traženje posla prvi prioritet. Vodila sam neki omladinski NVO, asistirala na nekoliko vanrednih projekata, ali to nije bio posao. Znate već kako se kod nas zamišlja posao. Za moju struku većina ga zamišlja ovako. Ili možda ovako. Ali ja nisam imala jasnu ideju šta bih zaista radila u životu. Ono što je za moje prijatelje i kolege bio san, za mene nije baš bila neka zona komfora, ako me razumete. Deo leta uvek bih provodila u porodičnoj kući u Aleksandrovcu, a najviše sam voljela šetnje sa prijateljima i sestrama do Latkovca. To je seoce u kom je smeštena kuća pa najdraže osobe na svetu, moje bake. Te šetnje uvek su bile ispunjene iščekivanjima zbog susreta sa nekim davnim vremenima, starim slikama, priče o precima i starinom koja je imala neki specifičan miris i specifične emocije. Sve osim tih sećanja je bilo ružno i previše tužno. Babina kuća se nalazi u zaseoku sa još 4 kuće. Pre 200 godina na tom mestu je bio centar župskog sreza, a u kući koju ja nazivam babinom je bila sudnica. U prizemlju je bio dnevni zatvor. Sama kuća je početkom 19. veka prešla u privatno vlasništvo mog čukundede. U tom zaseoku rođeni su moj deda, stričevi, otac i ja. Ubrzo nakon mog rođenja odselili smo se u Aleksandrovac, stanovnici ostalih kuća su umrli, potomci se odselili, a kuće ostale prepuštene zubu vremena. Ta naša kuća, dakle, i ostale kuće iz zaseoka bile su napuštene, zarasle u korov i polusrušene. Selo ima bogatu i burnu istoriju. A najveće bogatstvo njegovo su bili ljudi. Tokom Drugog svetskog rata u zaseoku je živelo 37 ljudi koji su se bavili vinogradarstvom i poljoprivredom, a bilo je među njima i vrsnih umetnika. Pored njih, u zaseoku je živela jedna jevrejska lekarka koja se u jednoj od kuća porodila, seljani su ih skrivali od okupatora, jedan školski učitelj iz Sombora sa ženom Grkinjom i troje dece, i jedan italijanski zarobljenik koji je nakon završetka rata odbijao da se vrati u svoju zemlju potpuno opčinjen čarima Latkovca. I uvek bi nekako ushićenje zbog posvete tom zaseoku zamenila seta jer je simbol mog srećnog detinjstva nestajao. Poželjela sam da spasem zaseok i tu ideju podelila sa svojom porodicom. Mogli bismo da rekonstruišemo zaseok, napravimo kulturno-turistički centar i otpočnemo posao u kom ćemo svi podjednako uživati. Da, rekonstruisat ćemo zaseok, restaurirati kuće. To je bio projekat veliki za mene kao da učestvujem na rekonstrukciji Sfinge ili Akropolja. I energija i entuzijazam su pratili značaj te inicijative. Članovi moje porodice su samo potvrdno klimnuli glavom, razvukli usme u osmeh i to je bilo to. Veliki početak. Sanjali smo ponovno rađanje zaseoka. To je bio naš životni projekat. Prilika da porodicu raštrkanu po čitavom regionu ponovo okupimo, da zajedno radimo na nečemu što će nas povezivati sa prošlošću i dati potpuno novu dimenziju budućnosti. To je bila i prilika i izazov za mene. Spojit ću sve svoje ljubavi, i arheologiju, i menadžment, i kulturu, i selo.
pokazat ćemo drugima Srbiju kakvu nisu videli. Srbiju koja neguje svoje vrednosti. Srbiju zarobljenu u prošlom veku, kada su ljudi imali duha, bili okrenuti jedni ka drugima, voleli svoju zemlju i radili na njoj, uživajući u svakom trenutku. Srbiju koja živi svoju tradiciju. I sve to kroz samo jedan zaseok koji je, već nekako čini mi se, sa rađanjem ideje počeo da živi svoju bajku. Napisala sam projekat i aplicirala svuda i kod svih. Fondacije, institucije, ambasade. Jel verujete da niko nije bio spreman da investira u selo koje je umrlo, iz kog stanovnici odlaze, a čak se ni potomci ne vraćaju da obiću imanja? I prešli smo na plan B. Podigli kredite. Svi mi. Zadužili smo se, ali to nam je bilo okej. Mi gradimo našu zadužbinu, a to kao da nekako ima veze. I počeli smo da gradimo. Sećate se one rekonstrukcije Svinge i Akropolja od maločas? E, bilo je mnogo komplikovanije. Nijedna građevinska firma nije htela da rekonstruiše selo sagrađeno od blata, slame i greda, pa smo morali da angažujemo neimare iz čitavog okruga, a vremena nismo imali puno. O finansijskoj situaciji sam vas već maločas informisala. Uporedo sa izgradnjom zaseoka, počeli smo i njegovu promociju. Jasno, on je u tom trenutku bio velika ruševina, ali kada tako puno novca uložite u nešto, onda imate jako veliki motiv da što pre počnete da zarađujete, da otplaćujete kredite. Radovi na rekonstrukciji zaseoka su krenuli u septembru mesecu, a 6 meseci nakon toga smo dobili 15 prijava od studenata iz cele Evrope koji su želeli da učestvuju na jednom internacionalnom kampu u Latkovcu. Da, da, mi jesmo kuvali vodu dok je zec bio u šumi. Mnogo daleko u šumi. 8. jula, 10 meseci nakon početka radova, kapije zaseoka su otvorene za prve goste. I oni su krenuli da dolaze. Danci, Nemci, Austrijanci, Francuzi u Latkovcu. I Latkovac im se svideo. Oni nisu razumeli naš jezik i nisu znali puno o našoj istoriji i tradiciji, ali su je tu, u mom seocetu, živeli i doživljavali. I osjećali su se lepo u tom kontekstu. I to je ono što ga čini posebnim, ta energija koja ga je vekovima krasila. Jedna gošća na jako slabom srpskom jeziku je primetila da je Latkovac previše sladak da bi bio samo Latkovac i nazvala ga Slatkovce. 3 dana nakon što smo, dakle, otvorili zaseok, organizovali smo prvi festival Etnoviziju. Promocija najlepšeg iz srpske tradicije i kulture. Deca iz čitavog okruga tog dana dolaze u Slatkovac i pevaju srpsku izvornu muziku, razumeju je i potpuno uživaju u tome. I to je taj sistem vrednosti koji mi želimo da podržimo. Pored toga, želimo da podržimo svaku akciju koja se opire naletu neukusa, a koji se nekako, čini mi se, najlakše primi kod dece. Balet, pozorišne predstave. Imali smo izvođenje porodičnih priča u seocetu i to je predstava kojoj se divim i mislim da sam ju u ateljevu 212 gledala pa bar jednom 10 puta. Danas je Slatkovac centar kulture. Slikarske kolonije koje iz godine u godinu okupljaju veliki broj slikara iz cele Evrope koji tu u mestu koje ih inspiriše provedu po nekoliko dana. I ta njihova kreativnost i stvaralački naboj utiče i na nas i tera nas da budemo bolji i to je taj krug primanja i davanja energije koji oplemenjuje sve nas i čini nas srećnim.
koncerti vrhunskih umetnika, posvećeni jednom varednom čoveku i umetniku, koji nažalost već 6 godina nije sa nama, održavaju se svake godine kroz festival Zvuci sećanja. Koncerti gitare, zvuci Pink Floyda, Metallike, Beatlesa. Toliko smo sebe ugradili u ceo slatkovački koncept, pa čini mi se da samo ljudi slični nama i dolaze, ukusi nam se poklapaju, a sistemi vrednosti su kompatibilni. U avgustu mesecu svake godine održava se festival klasične muzike. Divan događaj kada Slatkovac postane jedna velika pozornica, a sa svih strana možete čuti zvuke violončela, violine, flaute, oboe. A u mom se ocetu borave ljudi za koje odgovorno tvrdim da je privilegija poznavati ih. Katarina Jovanović, Vesna Stanković, Rita Kinka, Edin Karamazov, Bojan Zulfikar Pašić, Gordana Nikolić i mnogi drugi. Ja sad ne mogu sve ovde da ih nabrojim, ali su svi oni tu u našim srcima, jer oni, upravo oni čine Slatkovac idejom vrednom življenja i divljenja. Pored toga što promoviše umetnost, Slatkovac ima za cilj da pokrene mikrozajednicu na društvenu odgovornost. Verovatno ne znate, ali Latkovačka osnovna škola ima najveći broj đaka od svih seoskih škola u Srbiji. Jako veliki broj divne dece koji uče bez ikakvih sredstava za učenje, bez kompjutera, knjiga, rekvizita. Pomažemo im da dobiju donacije i da uživaju u čarima detinjstva. Organizovali smo nekoliko ekoloških kampova, a mladi ljudi iz čitavog sveta, pa čak i iz Južne Koreje, su boravili nekoliko sedmica u našem domaćinstvu, pomagali da očistimo potočić od smeća, da obeležimo staze za šetnje i takođe su pomagali i meštanima u berbi malina i kupina. Najponosniji smo na dugogodišnju saradnju sa Društvom za mentalno nedovoljno razvijene osobe iz Aleksandrovca i osim toga što su nam najomiljeniji gosti u Slatkovcu, deca iz društva učestvuju na modnim revijama koje organizujemo tokom godine u našem seocetu, a mi pomažemo njihove aktivnosti prodajom proizvoda koji oni proizvode u svom društvu u našem dućanu. Slatkovac čine slatkim i biblioteka od preko 3000 knjiga koje su na usluzi našim gostima tokom boravka u seocetu, divne slatkovčanke Lili i Cana, bez kojih priča o nama ne bi bila potpuna, i apsolutni vladar situacije u selu, moj pas Meda. Svi oni su dovedeni i udomljeni u Slatkovcu da u selu koje je i samo dobilo priliku novu i oni dobiju drugu šansu. Sa tolikom ljubavlju kojom su okruženi, prilika je potpuno iskorišćena. Neretko me pitaju, pa i sama nekako sebi često postavim to pitanje, ima li slatko gorak ukus? Kada se probudim sa svešću o svim tim nametima, porezima, kreditima, sa svešću o tome da živite u sistemu koji nema baš puno razumevanja za ideje, inicijative, inovacije, sa svešću o tome da često poželim da nikada ne izađem iz svog mikrokosmosa koji se zove tako slatko, postavim sebi to pitanje. Ima li slatko gorak ukus? Nema puno mladih koji žele da otpočnu sopstveni biznis i to je sasvim okej. Ovo nije sistem koji motiviše mlade ljude da realizuju svoje ideje. Ali sa ili bez pomoći sistema uspećete ako ste inventivni, proaktivni, posvećeni i uporni. A najviše od svega znači podrška najdražih ljudi. Moj tim je moja porodica. To je ključ slatkovačkog uspeha. A ključ mog uspeha leži u ovoj izreci. Uzmite jednu ideju. Od te ideje napravite ideju vašeg života. Razmišljajte o njoj, sanjajte je, živite tu ideju.
Pustite da vaš mozak, mišići, nervi, svaki deo vašeg tela bude prožet tom idejom. A sve ostale ideje ostavite po strani. To je jedini put uspeha. Nedavno je Ulik Svehmiju dao jedan intervju u kom kaže da ako nekom pođe za rukom da izgradi svoj mali svet u kome funkcionišu vrednosti u koje on kao biće veruje, onda može da kaže da je zadovoljan onim što je postigao. Slatkovac je moj mali svet u kom funkcionišu vrednosti u koje ja kao biće duboko verujem, zadovoljna sam ovim što radim i ne pristajem na tezu da slatko može imati gorak ukus. Ukusi su različiti, jel te? A slatkovac je nekako baš po mom ukusu. Hvala vam.